Petra Srbija, nastavljamo jutarnji program televizije Happy, 9 časova je tačno. Mi smo naravno spremni za nove teme. Opozicija briljira u Skupštini, imali smo priliku da vidimo i ekologije na našem LED ekranu, ali svakako da ćemo nastaviti sa komentarisanjem iz prve ruke, što bi se reklo, sa nama gospodin Vladimir Đukanović, advokat. Dobro jutro. Bože Bog. Bog nam pomoga. Čekaj, je li istina da je Čuka zapalio cigaru u parlamentu, prvi od komunizma? Ta uvek je bilo zabranjeno pušenje u parlamentu. Čekaj, ali to je u skopu... Evo, vidimo. Da li je ovo autentično, da li je ovo... Jel se desilo zaista? Pa, nažalost, se desilo, ali... Čekaj, on je zaista u parlamentu... Da, sa cigaretom je ušao... Da, nećemo mu onda davati... Čekaj, to je zelena agenda, to je... Ne znam šta bi vam rekao, po meni je to... Prvo nepristojno, ali znate, tamo postoje neki kodeks oblačenja i kako bi trebalo da se dođe u Skupštinu. Ni u Kraljevini Jugoslavije, ni u Titovi Jugoslavije, niko nije zapalio cigaru u parlamentu. Ne znam šta bi vam rekao, više govori o njemu, ali ja bih samo, ako mi dozvolite, pošto eto danas je veliki praznik. Srećna slava domaćine. Ne, čestitao bih prvo svim slavarima, a svakako i našim dragim... Mojim dragim naprednjacima, danas je naša slava, Svetu Petku slavimo, ja ću biti domaćin, vrlo sam ponosan i eto, pozvani ste, dođite, bit će danas lepo i svečano u svim našim i opštinskim odborima, ali i u centrali stranke u 12 časova je lomljenje kolača. Kad završemo, dobro došli ste. Hvala, hvala na pozivu, odazvat ćemo se, vrlo rado. A sada da se fokusiramo na ono što se i zaista događalo na sednici Skupštine. Da li je bilo nečega što javnost nije uspela da primeti, nešto što nam je promaklo, mada mi to zaista gledamo da se ne dešava? Pa u principu nije. Mada moram da priznam da sam očekivao kudikamo žustriju opoziciju, argumentovaniju neku raspravu. Dobro, njih nije interesovao Kosovo, nije interesovao rat u Ukrajini, problemi, energetika, to ih ništa nije zanimalo. Pa ne znam, slušao sam pažljivo i moram da primetim da je Ana Brnabić apsolutno dominirala juče. I to, pazite, kad dođe neko spreman, na svako pitanje mi je dala veoma detaljan odgovor, obrazložila je gde oni izmišljaju, šta lažu. Znate, možete tako, ja baš kao spomenuli ste ovog Ćutu, možete vi sada dođete i da urlate, da vičete, da... To ne znači da ste u pravu, to prosto samo znači da nemate nikakvu argumentaciju. Neko mora da urla u Skupštini... To znači da ima argumente. Pa ne, pa ste vi tamo pretite, imat ćete pobunu, imat ćete... Zašto pobunu? Zato što će neko da otvara radna mesta, zato što će neko da Srbiji obezbedi progres. Pa ja sam baš juče o tome govorio, kaže suzer onim za Rio Tintom. Ne za Rio Tintom, suzer onim zato što neko zaustavio privredni razvoj Srbije. Sprečiti eksploataciju litijuma, to bi vam bilo kao... Čitam u Hrvatskoj štampi, kaže ovi Srbi, srećom su to zaustavili, inače bi nas pretekli. Upravo tako, zato što mi imamo inače najbolji, Bog nam je podario najbolji litijum na svetu. Mešajna bora i litijum, to nema ni u Nemačkoj. Nigde to ne postoji, takav litijum. I sad pazite, vi ako ste ekolozi, ako navodno se borite za zaštitu životne sredine, onda se borite da imamo električne automobile. Električni automobil ne može bez litijuma. Apsolutno. Što koristite mobilne telefone? Basite mobilni telefon, jer mobilni telefon ima litijumsku bateriju. Sprečite eksploataciju litijuma. To bi vam bilo kao Kuvajtu sprečite eksploataciju nafte. To je potpuno nenormalno. I ti ljudi rade na tome da Srbija bude u 19. veku. Znači da Srbija se vrati u pećinu negde. Evo samo jedna mala pauza. Imamo na vezi Banja Luku. Noćas je u Zetri završeno brojanje glasova. Tik će danas u 14 časova... zasedati u Sarajevu. Da, i verovatno će proglasiti gospodina Dodika za pobednika. Gospodin Andan na video liniji. Gospodin Andan, dobro jutro. Šta se noćas dešavalo? Dobro jutro. Noćas negdje oko 22 časa je završeno ponovno brojanje glasova za predsjednika i potpredsjednika Republike Srpske u dvorani Zetra. Tako da Centralna izborna komisija je danas za 14 časova zakazala sjednicu na kojoj će se razmatrati prebrojani glasovi, na kojoj će glavna komisija za brojanje glasova predočiti Centralnoj komisiji rezultate glasanja, ponovnih glasanja za ova dva nivoa. Mi u Republici Srpskoj očekujemo da će se konačno objaviti rezultati, da je
kao što je i ranije najavljeno, da je Milorad Dodik pobjedio svoju protivnicu Jelenu Trivić sa ubjedljivih 31.000 glasova. Tako da očekujemo da se danas stavi tačka na sve ono što se ovih dana dešavalo u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini. Dakle, slušamo. Šta ste rekli? Ne, pitam vas samo, dakle, u 14 je zasedanje, u 14 časova u Sarajevu, i da li očekujete da će i tu možda doći do nekih nepredviđenih okolnosti, ako u obzir uzmemo ove silne prijave koje su podnete protiv Milorada Dodika? Pa vidite, podnešene su prijave protiv Milorada Dodika, ali su podnešene prijave i protiv Vukanovića i Trivićke, koji su dva dana prije objavio CIK-a da će doći do ponovnih brojanja i da je došlo do namještanja rezultata. Oni su to objavili i sad se svi pitamo kako su to oni dva dana prije objavio CIK-a znali za ove rezultate. Naravno, u Bosni i Hercegovini je sve moguće i onaj ko nije čitao Andrića ne zna šta znači Bosna. No, međutim, interesantno je pomenuti ovdje da ponovo na političkoj sceni, odnosno kroz medije, se vrše intervju sa Serverom, Papićom, Trivićkom, Janjićom, koji pokušavaju da minimiziraju skup od 50.000 ljudi u Banja Luci, pogotovo Server koji optužuje Dodika da je remetilački faktor u Bosni i Hercegovini i da je on taj koji praktično ne da napredak Bosne i Hercegovine, pa čak i prema Evropskoj uniji. Što naravno nije tačno, Dodik je smetnja svim ovim mešetarima sa zapada da unitarizuju Bosnu i Hercegovinu i da od nas praktično naprave zajednicu srpskih opština u Bosni i Hercegovini. Naravno, mi ćemo se svim silama boriti protiv toga, nećemo dati argumente za to da se to desi i podržavamo u svakom slučaju gospodina Dodika koji traži samo ono što je Dejtonom zagarantovano Republici Srpskoj. Dakle, da se vrati ustav Bosne i Hercegovine, da se vrate sva ovlaštenja koja su oduzeta Republici Srpskoj i da onda tražimo jedan zajednički put ka prosperitetu. Hvala vam, gospodine Andon, što ste se uključili u naš jutarnji program i prokomentarisali. Samo još jednu stvar koja je bitna za nas ovdje, ako može, molim vas da kažem, da nas malo čudi ta neka pasivnost zvaničnog Beograda, ipak je Srbija potpisnik Dejtonskog sporazuma i do sad nema nikakvih reakcija na sve ovo što se dešava, pogotovo oko predsjednika Dodika, i mi mislimo da je krajnje vrijeme da se garant Dejtonskog sporazuma država Srbija oglasi u svemu ovome. Optužili bi Srbiju da se meša u izbore i manji bi bio Dodik u manevarski prostor. Znamo mi da Srbija ima ogromni problema, ali osim vaše televizije, ovi pisani mediji su malo posvetili pažnje i skupu od 50.000 ljudi u Banja Luci. To je ono što primjećujemo ovdje u Republici Srpskoj. Hvala na zapažnju. I bolje što se Srbija nije mešala, ne može Srbija da bude optužena da učestvuje na izborima u Bosni i Hercegovini. Evo vidimo da su i Dodik i Jelena Trivić mogli da gostuju na srpskim medijima, mogu i sada, bilo je njihovih nastupa. Ja razumem, obe strane imaju želju da sada, ne znam, Aleksandar Vučić stane direktno iza jedne. I da pomogne, ali to bi bila katastrofa. Nema potrebe za tim, mi smo dužni da sarađujemo kogoda pobedi, ukoliko evo zvanično to bude gospodin Dodik, čestitamo na pobedi. Da. I to je to. Naravno da mi pratimo sa velikim interesovanjem, s obzirom se radi o našem narodu, mnogo nas ima familiju u Republici Srpskoj. I za Srbiju i za Republiku Srpsku da se Srbija direktno umeđa. Ma, apsolutno, nema nikakve potrebe za tim. Zna narod tamo da odabere i videli smo, ljudi su izašli na izbore, opredelili se i to je to. Kako da vam objasnim, neretko se ovde čuju raznorazni glasovi, te Vučiću okrenuo si leđa ovome, te izdosi onog, a pogledajte i u Crnoj Gori, i u Republici Srpskoj, i svuda, da ne govorim na teritoriji nekadašnje Republike Srpske Krajine, Srbija je najviše dala i novca i sredstava i pomagala
i pomagala naš narod tamo. Samo što, znate, postoji negde nekada je neka pametnija politika. Tiha voda bre, Groni. Ne morate što na umu, to na drumu. Nego, prvi put je veština srpske diplomatije nešto drugo. Evo to mi je primjer oko Kosova i Metohije. Mi imamo ozbiljan izazov koji nam sledi, a to je ovo što je Kurti najavio, da neće produžavati rok za preregistrovanje vozila. Danas je savjet za nacionalnu bezbednost. U 10 časova sednica savjeta za nacionalnu bezbednost. Upravo to, ja se iskreno pribojavam da se ne pokrene određene agresivne akcije prema našem narodu. Mi tu moramo pametno da postupamo. Moramo inteligentni i mudri da budemo. Oni nas provociraju, oni traže prekomernu upotrebu sila. Ma ne provocira to Albin Kurti, nego je Kurti u neko rekao da nas to provocira. Kako ti gledaš da Escobar njemu kaže treba odložiti primjenu preregistracije vozila, ličnih karata? A onda mu dođe ovi iz Evrope i kažu a on kaže neću, juče kaže. A sad to što mu neko je ovde iz Evrope rekao nemoj to da uradiš. To je užasan problem. Zato što i unutar tog zapadnog sveta postoji određena vrsta podele u politici prema Balkanu. Mi moramo budemo tu mudri, pametni, da sprečimo bilo kakvu eskalaciju sukoba, jer nama to je najmanje potrebno. Nama je prvenstveno da čuvamo mir. I dobro je da danas Srbi sa Kosova i Metohije dolaze kod predsjednika Vučića. On tamo posle sednice, odnosno posle tog sastanka sa njima, bit će sednica Saveta za nacionalnu bezbednost. Svakako mi moramo da se pripremimo za najgori mogući scenarij ako može da se dogodi, ali u svakom slučaju trudit ćemo se da to sprečimo. Evo, pratiš razne najave, razne non-paper ideje. I ono što je najvažnije, Mariću, upravo ono malo pre što si mi rekao, mi konačno smo vratili mnoge stvari za zeleni sto i počeli smo da dobijamo za zelenim stolom. Izgubljeno bitvajde da se ne može. Tako je, počeli smo da dobijamo za zelenim stolom. Po prvi put Srbija, koja je gubila uvijek u miru. Tako je, dobija za zelenim stolom. Mislim da je to najveća tekovina politike Aleksandra Vučića. Zato što si stvara i vratio pregovarački proces i u pregovorima dobijaš i ekonomiju razvijaš i što si ti jači, zapravo više dominiraš na prostoru Balkana. I mislim da je to nešto što je... Evo, ljudi ne mogu da shvate. Naprimjer, jeste da Albanci su minirali briselski sporazum. Nisu sproveli mnoge od potpisanih tačaka. Ali mi smo 10 godina imali intermeco mira koji je Srbija iskoristila za privredni rad. I uvek imaš argument. I sad ovako jaka Srbija. Pregovarački mnogo jača nego što je bila kupili smo skoro 10 godina da ekonomski, vojno, kako god hoćete ojačamo, a onda uvek imaš argument, čekajte, vi od nas nešto tražite, a ovi nisu sproveli ono što su se obavezali, odnosno što su potpisali. Znate, pregovaranje je veština, morate da budete dovoljno pametni. Ja inače to strašno cenim kod Vučića, znam ga dugi niz godina. Neverovatno šahist, znači po 5 poteza napred radi. I to, kako on to razmišlja, šta bi moglo, pa predviđa 100 situacija, pa ne... Kako je ta intuicija njegova da on oseti, kad je ozbiljan pritisak, kad nije, ko stoji za kakve odluke? Ja moram da priznam, 5 minuta ne bi bio u njegove koži, ja bi poludeo. Znači, mislim, to da vi svaki sekund morate da razmišljate šta će oni da urade, a kakav bi bio njihov potez, a da li će nas ovde pritisnuti, povući investicije, da li neće, mislim, to je katastrofa. To je, morate da budete ne 24 časa posvećeni, nego vi ne spavate. Ali shvatio, i kad bi neka vlast uvela sankcije Rusiji, tapšalo bi nas po ramenu 7 dana i tražili nešto novo. Pa naravno, a mi bi sebe sakranili. Kad bi priznali nezavisnost Kosova, ako bi se ikad neko pojavio da to uradi, oni bi rekao, a Sandžak, a Vojvodina? A mi bi sebe sahranili time kad bismo uveli sankcije Ruskoj federaciji, jer to je ekonomski katastrofa po nas. Pa evo, Mađarska neće da uvede više. Mađarska ne želi više da učestvuje uopšte u tome što Brisel traži da uvodite sankcije prema Ruskoj federaciji. Čak sam vrlo zanimljiv, mislim da je francuski, da li ministar spoljnih poslova, juče čuo sam da oni znaju da u buduće će Rusija biti njihov sused i da moraju sa njom da sarađuju. Znači, već se menja tu negde neko gledište jer su svesni da prosto energenti su u Ruskoj federaciji. Amerikanci optužuju i Francusku i Nemačku da tajno pregovaraju s Putinom. Pa šta da radi? Mislim, ajde sad vi budite pametni. Čitava privreda vam zavisi. A onda nas pritiskaj. Pa čitava privreda vam zavisi od ruskog gasa. Mislim, svidelo se to nekom ili ne, ali to je činjenica, to je fakat. I sad šta, hoćete sahranite privredu, ekonomiju, zbog čega?
i da pucate sebi noge. Vrlo je zanimljivo, recimo, ja sad pratim ovu američku kampanju za kongres. Imate Trumpovu najavu, odnosno republikanaca, ljudi, ja ću sniziti cene energenata i bit će mir. I to je činjenica da on dok je bio na vlasti, cene energenata su bile na vrlo povoljnom nivou i nije bilo rata. Kako su ovi došli... I da on nijedan rat nije počeo. Tako, i kako su ovi došli, tako su pokrenuli sijaset ovakvih ratova i pogledajte kakav se haos stvori u svetu. Znači on čovjek kaže otvoreno u svojoj kampanji, ne, snizit ću cene energenata. Snizit ću naftu, snizit ću gaz, snizit ću sve i bit će mir u svetu. I, izvinite, po meni je to daleko, daleko racionalnija politika. Ovo trenutno što se dešava je potpuno suludo. Očigledno to, recimo, odgovara nekom lobiju pri demokratskoj stranci u Americi. Njima ovakav sukob u Ukrajini veoma odgovara. Da se ne lažemo, donekle ovo odgovori Ruskoj federaciji, jer rastu cene energenata, oni super zarađuju na tome. Tako da jedino koji ovde u potpunosti u ekonomskom kolapsu, to je Evropa. Mislim, evo, Evropska unija više ništa ne predstavlja. Šta je manevarski prostor za pregovore Srbije smanjen sa ratom Ukrajine? Pa sad, da li smanjen? Evo, vidimo i čak i razne ekstremne partije koje kažu mi ćemo s Rusima, mi ćemo da se borimo za da reintegrišemo Kosovo. To dobija podršku. Evo, vidjeli smo neke ankete. Dok druge strane, predsjednik Vučić ne daje takve neodgovorne izjave. To je pitko ljudima da čuju. Sad vi možete... Iako znaju ljudi da to je nemoguće šta pričaju, ali... Ne, ne, ali voli da to čuje. Znate, ovde postoji jedan deo javnosti koji najviše voli da čuje nekog državnika koji sada kaže sad ćemo i vama nanu, naninu, vidjet ćete vi kad mi vas gazimo. Da. Krenemo da Albance protjeramo preko prokletija. Prvi moment kad se negde malo zapuca, taj bi prvi pobegao, dezertirao odavde. Znate, to u kafani svi tako možemo. Vi sad kad pitate građane, svako normalan će vam reći 80% ljudi je protiv sankcije Ruske federacije, što je normalno. Samo lud čovek je za uvođenje sankcije Ruskoj federaciji. Ali kad ih pitate, dobro, da li biste da recimo izgubimo fabrike, da ljudi gube posao, onda malo se drugačije razmisle, pa kažu, pa čekaj, ne, zašto bi mi to, hoćemo da radimo, hoćemo platu. To su vam kao i ovi ekolozi. Oni neće ugalj, neće naftu, neće ove, čak ni ove vetroparkove, ni to neće smeta pticama, neće ni, ali hoće struju. I pitate, pa kako da obezbedimo struju? E, pa kaže, snađite se. Ja njih molim, evo, koliko je to neodgovorno, sve ove ekologe pozivam, lažne ekologe. Gospodo, pošto vi nećete ništa, nećete ugalj, kažete, zagađuje, nećete ni nuklearne ove elektrane, nećete ništa, pod milim Bogom, evo vi sada, kad dođe ova zima, bit će hladno, bit će minus, nemojte da uključujete klime i nemojte da tražite grejanje. Vi, zato što ste veliki ekolozi, imajte hladan stan. Kažete, mi iz protesta hoćemo hladan stan da dokažemo koliki smo ekolozi. Nemojte da terate državu da troši ugalj da bi vas zagrejalo. Znači, evo, iskažite protest. Pazite, vi imate gomile tih frikova, potpunih ludaka, koji idu po muzejima, uništavaju slike. Mislim, evo, Monetovu sliku su uništili, ne znam, Van Gogovu su pre neki dan pokušali da unište. Vidio sam neke ludake, gde je to bilo? Zabetonirao je, zacementirao je svoju šaku za autoput. Sad tamo su morali da dolaze da mu, ne znam, to buše da bi mu izvadili šaku. I ceo autoput je morao da stane zbog ludaka koji iz ekološkog protesta sebi zacementira šaku. I ovo snimak gde imitiraju Ćutu. Nisam sigurna, ali evo, prodajuću odmah. Da vidimo, imamo snimak, on je već predmet sprdnje, snimaju se klipovi. Pa to je neodgovorno to što se radi, to je potpuno nenormalno, ljudi... Čekaj, kako se oni tebi obraćaju? Pa ne obraćaju se, mislim, zavisi kako ko, recimo ovaj deo ove koalicije moramo, oni su, da se ne lažemo, ušli u politiku. I oni su političari, oni gledaju... Dobro, oni su za priznanje nezavisnosti Kosova, za sankcije. Oni imaju jasnu politiku. Vi imate recimo onog Lazovića, ranije je bio krajnje onako... Dobro, to znate, sazrevate, ranije je bio onako neugledan, sad se fino sredio, jeste, sve, znači to je potpuno i neka druga priča. A ovaj, pazite, dođete u Skupštinu, Dukserici, u, ne znam... Ne, on kaže da... Evo, uložite, odnosno vi prenesite u Skupštini moj predlog da se svakome ko uđe na vrata Skupštine da jedan pamflet... Postoji kodeks. Ne, postoji, mora mašno. Inače nisto nećete postići. Ne, postoji kodeks oblačenja u Skupštini, međutim, meni ni jasno zašto to ne primenjuje. A zato što možda nisu upućeni. Ne, upućeni su, nego vi sad kad biste njega izbacili, rekli ne moš tako da uđeš u Skupštinu, onda bi on rekao, evo, sprečavaju... On kaže, ja imam imunitet. Da, sprečavaju me
da uđem unutra, onda manja šteta. Pa dobro, on je ušao s cigarom. Pa znam, ali on pokazuje svoju neodgovornost. Mislim, to tako ne možete da... Ne, a on imitira Zelenskog. Ali Zelenski je ipak, koliko toliko poštuje instituciju, ne bi ušao sa cigaretom u radu vrhovno njihovo. Tako da, ovo stvarno juče što se dogodilo... On po bunkerima što se krije... Pritom, ako si veliki ekolog, zašto pušiš? A vi se borite proti toga. To je najnezdravije, uništavanje pluća. I još bacaš pikavce ili, mislim, zašto to radiš? To je to licemerje koje mi slušamo svaki dan. Ali dobro, količina iznetog kroz viku ne znači da ste u pravu. On je juče urlao sa te govornice i to vam je ono, pasla je vetar nosi. Evo, formirana je nova vlada Srbije. Govorilo se ranije, neće Vučić imati hrabrosti da smeni neke nepromenjive ljude koji su menjali ministarstva, koji su povezani sa Amerikancima, koji su povezani sa centrima moći, da oni u šahu drže celu Srbiju. Međutim, ono što si ti najavljivo, ovde mesecima, to se desilo. Ja samo molim te kvazi analitičare, pisao sam baš u Kuriru danas o tome, molim samo te kvazi analitičare, kvazi novinare po raznim tim medijima koji su i mene ubeđivali to nema šanse da se dogodi, ti znaš ko njih čuva, ko je iza njih i tome slično. Sve si meni govorio, ako bi se to desilo, da oni opstanu pored svega, ja ne znam šta bi mislio o partiji. Teško bi to moglo da se brani. Znači, ja ne bi to moglo. Ali... Ja, poznajući Aleksandra Vučića, znam da ne postoji. On, znate, on jeste čovjek kada pravi nekada kompromis, kada shvatite šta je negde za državu dobro, ali znam da ne postoji mogućnost uticaja na njega. Džabe vam pritisci, ne vredi to. I samo da izazove kontraefekt. Zamolio bih samo te kvazi novinare, kvazi analitičare, koji su suštinski za određene kadrove, bivše sad već kadrove u toj vladi, davali kao analize da će oni sigurno opstati. Ajde se pokrite ušima. Aj vas molim više, nemojte da vi dajete nikakve analize. Je ti neko rekao, bio si u pravu, sve što si ti najavio pre nekoliko meseca? Ne, ma nije rekao i ne tražim to njih. I ne moram ni mene ni da se izvinjavaju, niti da kažu bio si u pravu. Ali, ajte nemojte više da obmanjujete ljude. Vi ste to radili ne da biste kao davali neku nezavisnu i nepristrasnu analizu, nego ste to radili da bi lobirali za te kadrove. Ne, to je bio deo lobira. Upravo tako. I vi ste izgubili suštinski neke vaše kadrove u toj vladi, koji su vam dojavljivali razne informacije preko kojih ste vi pravili vesti i tome slično. Nemojte više da nas ovdje obmanjujete, da lažete. Vi ste suštinski vodili kampanju za njih. E sada kada njih nema, sad ne znate šta da kažete. Ajde makar neko vreme, pokrite se ušima i nemojte više da izlazite u medije i da obmanjujete ljudi. Aj, Đuka, ja sam dovodio te ljude koji su bili skloni padu, ali dovodio sam i tebe. I mogu si da kažeš tada bilo šta za njih? Je ti bilo sprečeno da govoriš o njih? Nije, mislim, zašto bi bilo? Ja govorio sam ono što mislim. A i čak si bio iznenađen kad si vidio u hodniku neke stranačke kolege? Pa dobro, ne, pa ništa meni to, znate, ja nemam problem sa njima, ja sam prosto imao problem sa njihovim radom, imao sam problem sa tim što su učinili. I čekaj, protiv njih lično nemaš ništa? Nemam ništa, šta imam protiv njih lično, ali znate, kad vi vidite da nešto nije u redu, da nešto je apsolutno protiv stranačke politike, kad vidite da to ljudi generalno neće da podrže zato što to nije dobro za zemlju, a pritom, isključiva vam je želja moći. Isključiva vam je želja da vi komandujete i kad više niste na to mesto, onda ćete da napustite to sve. I čak su vama pretili, ne može nam niko ništa, Amerika iza nas. Pa dobro, super. Ne, pa oni su uvek se držali na tom principu, ne, ja iza sebe imam veliku zaleđinu, sad je neka ambasada iza mene. Pravo vam kaže, meni inače se uvek to gadilo, ja sam prezirao tu vrstu intimiziranja, drugovanja s tim ambasadorima. Ok, u redu, ispoštuješ neku zemlju kad te pozove na dan državnosti, eventualno kad oni dođu u Skupštinu, ispoštuješ tog ambasadora, ima tu prijatelja zaista ove države, ali da ideš s njima na ručkove, na večere, da druguješ sa njima, da organizuješ, pazite, krsnu slavu, sopstveno organizuješ u hotelu da bi zvao ambasadore, to je ludilo svoje vrste. Ja to nikad ne bi mogao da prihvatim i gade mi se ljudi koji generalno imaju tu prisnost sa ambasadorima. Oni su ovde gosti. Oni ne smiju da kreiraju našu politiku. Znači, politika ove zemlje je takva da smo mi jedna nezavisna, suverena država, a vi, gospodo, ste ovde gostima, se ponašate kao gosti. I meni se dopadalo, to ljudi ne znaju, Ana Brnabić je imala taj običaj, čak neke diplomate vrlo jedne, zapravo najjače čak sile na svetu, je izbacila napolje.
iz kancelarije, kada su došli, rekli i počeli da pričaju o odnosima Srbije i Kosova. Ona rekla, ja sam predsednik vlade Srbije i Kosova, sastavni deo Srbije, izađite napolje. Tako morate se ponašati. Ne stavite do znanja, vi ste ljudi, ovde je gosti. Ima da poštujete ovu zemlju. Ako to ne radite, niste dobrodošli. Nemojte da takve stvari činite. Svaki ambasador je dobrodošao kada hoće neku investiciju da donese. Mi se ne gradimo inače kapital. Mi volimo i američki kapital, i francuski, i nemački, i ruski, i kineski, indijski, afrički. Ma koji god hoćete kapital, svi su dobrodošli. Ulažite ovde da se ljudi zapošljavaju, ekonomija da radi. Ali ne možete da ponižavate ovu zemlju. A vi, gospodo ministri, posebno vi sad novi su došli, nemojte da vam pada na pamet da se intimizirate ili da imate neke prisne odnose sa ambasadorima, jer to nije nešto što je poželjno. Ali evo, izjave američki ambasador Christopher Hill govori da je dobro da je Srbija dobila vladu, da je to savezništvo Srbije i Amerike, čak najavljuje strateško partnerstvo. S druge strane, bivši ambasador. A ne, ali rekao još jednu rečenicu što je meni ovako zaparala uši juče. Kaže da mu je drago da je Srbija dobila novog ministra spoljnih poslova. I to je rekao. To je rekao gospodin Hill, što je veliko priznanje Nikoli Selakoviću, što znači da je Nikola Selaković sjajno radio taj posao i nije dozvoljavao nikakav vid pritiska, pa čak ni od američkog ambasadora. Tako da mu ja čestitam na tome. Pojavio se tekst pre neki dan u Komersantu u Moskvi, da je Srbija izabrala prorusku vladu na čelu sa Ivicom Dačićem. Oni ga tamo računaju, iako je to kao proruskog. A bivši ambasador u Beogradu, Kirbi, je rekao također da je izabrana proruska vlada. I da Srbija je u sukobu sa svim susedima. Mi više ne znamo kome da... Srbija je izabrala, upravo su to dobri... Ne, dobro je što je to tako. Samo neko oni tako izjavljuju. Srbija je izabrala srpsku vladu. Draga gospodo, i žao mi je što vi nećete moći da utičete na nju. Pa vi sad suze ronite. Ja verujem, znate, sad će oni verovatno da pokušavaju da nalaze koje kakve... Ne samo ovi na zapadu, nego i ovi sa istoka, pa nalaze neke sekretare, pa po dubini u ministarstvima, pa da s njima stupe u kontakt, pa znate, vi ste naši... Ako nemamo ministra, dajte nekog sekretara, upa, to sada se... Već sad njihove službe rade na kog bi mogli da igraju i tako dalje, i tako dalje. U svakom slučaju, ovo je vlada na koju nećete moći da imate utice. Ovo je srpska vlada, radit ću u interesu naše otadžbine. I, draga gospodo, vi ste svi dobrodošli, govorimo o ambasadorima i raznim diplomatama, ali ima da poštujete ovu zemlju. Ali evo, to je, kako je Ana Brnabić rekao, gostujući na našoj televiziji, ovo je vlada za krizni menadžment, da mnogi ljudi su... Ovo je ratna vlada, ja koristim taj tem, ovo je ratna vlada. Ratna vlada, da su umorili, da su to ljudi koji imaju iskustvo i energiju da urade nešto, da pomere, da ne bude sve na leđima Vučića kao što je često bilo. Ja moram da priznam, recimo, kad sam čuo ono, kad su pročiteni, recimo, ministar odbrane Miloš Vučević, ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić, recimo, te dve figure, ja znam dobro njih obojicu i su ljudi spremni poginu za ovu zemlju. Znači, ako me negde raduje i ako znam da će biti jedan ozbiljan stub ove države, vlade, to su njih dvojice. Znači, i uče su čak i najveći aplauz dobili jedan i drugi, upravo, i tu možete da vidite koliko ih ceni naša stranka. Znači, ta dvojica su stup te vlade i garant da na ovu vladu i na ovu državu niko neće moći sa strane da utiče. Govorimo o samoj vladi Republike Srbije. Naravno, svakako da će oni i sa vrhovnim komandantom, gospodinom Vučićem, usklađivati tu politiku, ali recimo mene baš ta činjenica raduje što su njih dvojica na tako važnim funkcijama. Evo i bit će oni danas na sastanku Saveta za nacionalnu bezbednost, ključni ljudi Srbije, tajnih službi, koji Srbi sa Kosova će biti prisutni i ne znamo šta će danas da bude zaključeno i u kakvoj opasnosti. Ovo je hitna sednica Saveta za nacionalnu bezbednost, ne znamo sve teme, ne znamo sve detalje, ali kako su tvoje očekivanja? Pa dobro, kako se sada i bliže ovi izbori u Sjedinjenim Američkim Državama i kako može doći i do promene unutar samog Kongresa, dosta toga se naravno kuva u čitavom svetu, kao što vidimo taj rat u Ukrajini. Čekaj, da li će doći ta američka ponuda do završetka izbora za Kongres? Pa ne znam, mislim, to tamo, dosta toga zavisi od tih izbora tamo, mislim, dosta toga u svetu.
Ipak je to najmoćnija sila. Vidimo da se ipak po odlaskom Trumpa promenila politika prema Srbiji. Srbija ne, je... ljudi prvo, to gledaju... možda nam Trump nije mnogo ni pomogao. Ali nam nije odmogao. Ali smo jedno vreme bili rasterećeni za svakodnevne pritiske. Ljudi, recimo, moraju da shvate, mi to malo uprošćeno gledamo, i republikanci i demokrati me razne svoje lobije tamo. Evo, lobi tih... Evo, sad je otišao Kurti, bio u Americi, i nikoga nije primio zvaničnika, ali je posetio jednu od najvažnijih lobby agencija i angažovao je republikansku lobby. Evo, to znači da... Jeste, ali politiku koju će oni voditi prema Evropi i uopšte razlikuje se prilično. Znači, kako to vidi sad Bidenova administracija, kako bi videla ova Trumpova. Suština, znači, ipak tu možete sagledati, Trump nije želao nikakve ratove. Nismo imali ratove u njegovo vreme. To je činjenica. Kako je ovaj došao, pogledajte koliko ratova i kakav rat imamo. Evo, na ivici smo sukoba između Ruske federacije i NATO pakta. Jer je najelitnija američka jedinica došla na granicu sa Ukrajinom. Da će ovo biti rat do posljednje Ukrajinca ili će se direktno NATO, Amerika uključiti ovaj rat? Pa, u onom momentu kada vidi da Putin preovladava u potpunosti, plašim se da će se uključiti. A mislim da polako, prateći stanje na frontu, mislim da polako dolazi to vreme. Koje prenose i ovde medije, govore da ruska vojska se razbežala, da beži ka Moskvi, da se predaje, da gube i Harkov i Herson. Ma da, ja koliko vidim, nije njemu baš toliko cilj da ne znam šta trenutno osvaja, nego iscrpljuje Ukrajinu. Znate, kada vam neko polupa 50% vašeg energetskog sektora, pa čime ćete da se grejete tokom zime, kako ćete da imate struju, kako ćete da obezbedite osnovne potrepštine, vi molite stanovništvo se ne vraća nazad. Mislim, Ukrajina zvanično dala... Ne, to je nevjerojatno. ...saopštenje da se stanovništvo ne vraća nazad. Ljudi, jasno vam je... Ali čovjek i do proleća da se ne vraća. Pa da, ali sad prvi... Do toplih dana. Prvi snegovi kada padnu, pa zima, pa se zaglavi mehanizacija vojna u blatu nekom i tako, to je katastrofa potpuna i tu teško možete da vodite sa takvom silom kakav je Rusko. Ali u snegu, ledu, zaustavljanje i Napoleon i Hitler. Teško tu možete sa silom kakav je Ruska federacija da vodite adekvatan sukob. I mislim da Putin ide na tu vrstu iscrpljivanja, ne bi li ih naterao na neku vrstu kapitulacije ili kako god. Sad vidjet ćemo koliko će ovi drugi da im pomogu i da ulaze u taj sukob. Imate ozbiljan otpor u Europskoj uniji da ne žele više da pomažu Ukrajini jer sebi štete. Vidjet ćemo, jezivo je što se dva slovenska naroda tako ubijaju i to je ono što mene strašno boli, dva pravoslavna naroda su, nažalost, u tako teškom sukobu. Ja bih volio da što pre dođe mir, plašim se da ga neće biti skoro, taj sukob će se intenzivirati i to sve se reflektuje na nas. Mi moramo se pripremiti za najgori scenariju i zato mora da bude ovakva jedna složna i snažna vlada. Šta očekuješ u srpskom parlamentu? Srpska napredna stranka će nastaviti tu politiku s novim ljudima, dok opozicija, ona želi da sabotira bilo kakvo. Evo, ja to danas vidim po našoj krsnoj slavi, zato što... Hoće li doći neko iz opozicije? Da li će doći iz opozicije? Svi su pozvani, mi smo stranka koja... Na slavu se u krajnjem slučaju i ne poziva. Pa dobro, prvi put se pozove, posle više ne poziva, ali ono što želim da kažem... To je da neverovatan broj ljudi se meni javio, pošto ja sam domaćin, da će da dođe. Ljudi su osjetili neka nova energija, nešto se desilo u Srpskoj naprednoj stranci i nekim ljudima je pružena. Jer ono osjećaju neki prelom. Bilo je i razočarnih ljudi. Bilo je dosta. Međutim, evo, prvi put posle toliko godina na našu slavu će doći ogroman broj ljudi, zato što su ljudi osjetili neku novu energiju, nešto novo se dešava, neka, kako bih vam rekao, nova energija je ušla. To je ono što je ključno. I ljudi to cene strašno i vide da mi kao stranka želimo da nešto promenimo. Ljudi su to osjetili. A si ti bio neka razočarana? Ti si mislio da su neki ljudi pretplaćeni na funkcije, zaštićeni, da u toj policiji kompromisa, balansiranja će moći da nastavi, da možda i mora da Amerika ima u vrhu i stranke, i vlade, neke ljudi. Nisam, poznajući Aleksandra Vučića, znao sam da na njega ne postoji ta vrsta uticaja. Da su to bili možda i taktički ustupci. Jeste. Poznajući njega veoma dobro, ali znate, bio sam razočaran što ti ljudi rade neke stvari koje su jako loše po našoj stranci. Dobro, oni su radili tako kao da im niko ne može ništa. Ne, ali kad neko uzme, pa recimo, namešta svoje kolege stranačke po medijima.
I ti znaš da to neko radi. Najodvratnije priče o naprednjacu izašla iz stranke. Pa ne, pa užu, to je ono što mene nerviralo strašno. Ili vas neko... Čak su pisali u Brisel, protiv, tako su nastave rezultate. Ne, onda recimo izveđe za vas nešto u tim tajkunskim medijima, što znate da nije tačno, da je to notorna laž, ali da to neko iz vaše stranke dao. Da vas tako naruži i da to tako izađe. Zašto si to radi? Eto čime se sve ljudi bave u ovim teškim vremenima. Urušavao si sobstvenu stranu. Evo, kaže, Đukanović optužen za težu povredu dužnosti. Advokatska komora. Ovoliki naslov. Evo, podiga optužnicu protiv člana predsjednice Srpske napredne stranke. Se možete zamislite... Zbog intervjua sa Predragom Kouvijom, koji je prvookrivljeni... Možda zamislite da im je naslovna... Neko je trebalo da sedne, da im je naslovna strana... Nije ni vlada Srbije, ni Biden... Nego ja, odnosno, da li će mene advokatska komora Beograda da izbaci ili neće zbog nekakve disciplinske... Pazite, to im je naslovna strana, njima je to glavna vest. Ali to svakako ne zavisi od naslova u novinama. Znači, ne shvatljivo. Naravno, to se vodi jedna sumanuta kampanja. I mora priznat, tu prijavu je podno Jukom. Sam možda zamisliti, znači šta, oni su ovde, kadija te tuži, kadija te sudi, Jukom vam podnese, oni su kao veliki stručnici, pa sad oni su... To je još Biljana Kovačić vuče, ostalo... Oni su podneli tu prijavu, naravno disciplinski tužilac reaguje po prijavi, pa mislim, pretpostavljam da bi trebalo da se ispita, nije problem nikakav. Sam ne znam šta sam ja to tako strašno uradio. Ne znam, sad ćemo da vidimo. Ok, evo, neka disciplinski tužilac to oceni, ali prema tom Kuluvi su 1001 laž izrekli. Ono što on kaže na sudu, sve su izvrtali u medijima. Ili mu stave u usta nešto što nikada nije rekao. Vodili su kampanju u tom predmetu. I sad, šta njima posebno smeta? Pa smeta je što sam se ja tu pojavio, pa pokažemo i u odbrani, a i ostale kolege koje su u samom predmetu, da to baš i nije tako. I da vi lažete i da obmanjujete ljudi. E, naravno, da bi se ja sklonio iz tog predmeta, da bi se ja skroz uklonio, onda mora da se vodi ovakva kampanja. I sad, pazite, neke kolege, čak i advokati, vode kampanju da mene izbace iz komore. Da uzmete nekom hleb iz usta. Pa vi niste normalni ljudi. Vi niste normalni. Vi ste do te mere pokvareni. Da ja nemam reči. Ali neka vam služi na čas, nema problema. Ja sam spreman. Ja sam apsolutno spreman. Da odgovaram, uopšte nemam nikakav problem. Samo pitam vas, gde će vam duša? Da li ste normalni šta radite? E sad, da su to đavolji advokati, da li advokati imaju dušu, mi znamo da oni od početka šire priče. Te država hoće da ubije malog Sentu jer je otkrio... Mariću, vidi, nikada u životu prebih se ubio. Nego da protiv nekog svog kolege advokata bilo šta kažem negde javno. Svako ima pravo da bude politički angažovan kako god hoće. Ali da vodiš kampanju protiv svog kolege, to je van svake pameti. Ili da mu se mešaš u postupak tako što ti nisi advokat u tom postupku, a ideš po medijima i komentarišeš šta je postupak. Pa ti pokazuješ kako si dno čovek. Nije baš kolegijalno. Ne da nije kolegijalno, to je sramno, to je skandalozno. Evo, vidio će ovih dana u medijima obrt ljudi koji su proglašavani za heroje, najbliži saradnici Sente Mlađeg, koji su došli u Palatu Pravde, u njegovoj pratnji kao te ohranitelji, koji su sa dugim cevima ušli u Palatu Pravde, mi sad ne znamo kako to može, sad su optuženi da su reketirali, da su iznuđivali dokaze, da su maltretirali ljude, vidio si taj obrt. Oni su proglašeni kao časni ljudi koji su za malog Sentu bili spremni da poginu, jer je država htjela da ga strelja ispred Palate Pravde, a oni mu zaštitili. Ja uopšte ne želim da ulazim u to, nisam neko ko učestvuje u tom predmetu, nisam neko ko tu postupa. Potpuno, naravno, da me neko pozvao, svakako bi se profesionalno uvijek toga prihvatio, neka se vodi postupak. Apsolutno, želim uspeha kolegi advokatu koji je tu. Meni samo tu jedna stvar nije jasna. A zbog čega vi, gospodo, govorim o ovim tajkunskim medijima, imate toliku želju da vodite kampanju da branite nekoga? Šta vi radite? Recimo, kolega Tomanović. Vidio si njegove nastupe, te država će da strelja. Koga inače kao pravnog stručnjaka poštujem. Izuzetno zanima. Ali njegov klijent, on nije čak ni osumnjičen, nije ništa, davo izjavu pred tužioca. Znači, nije ni osumnjičen.
A vi vodite... Je on aktivno lice u policiji dalje? Jeste, on je čak i dalje način četvrtog odeljenja. Vi i vodite unapred kampanju u medijima da se slučajno neko ne drzne da nešto pokrene protiv njega. To je pritisak na pravosuđe. Što to radiš? Znači, nije ni osumnjičen, nije ni optužen, nije ništa. Na funkciji. Na funkciji je i dalje. Neometano. I ti ideš od medija do medija i naglašavaš, ne, ne, to je strašno, šta se radi prema, šta se radi? Išao je u tužilaštvo da da izjavu. Pritom u to tužilaštvo, on kao načelnik četvrtog odeljenja, svakako mora stalno da ide s obzirom da je njegovo odeljenje direktno povezano jer se bavi borbom protiv droga i tako dalje. Ideš tamo, nosiš ovaj, sve te izveštaje, tužilaštvo radi svoj posao. A zašto sad, kad si išao ti da daš izjavu, ideš s obezbeđenjem? Čega se plašiš onih ljudi kod kojih inače svaki dan dolaziš? A kako su oni mogli naoružano da uđu? Ma ne znam. Znači, šta će ti uopšte obezbeđenje? Ti tamo svaki dan dolaziš. Što ti sad baš trebalo obezbeđenje kad ideš ti da daješ izjavu? Šta si pravio? Kakav teatar od toga? A to da budeš teatralna. O čemu se tu zapravo radi? Znači, čitava je kampanja pritiska na pravosuđe. Nemojte da se drznete da nešto pokrenete protiv ovoga, jer smo mi to tako zamislili. On je naš junak, heroj, itd. E vidite, to je nešto što je licemerno. A meni zamerate što sam branilac čoveku koga ste naružili, uneredili i proglasili ga za najvećeg narkodilera na svetu i koji nigde nije imao mogućnost ništa da kaže. Čak i ono što je govorio pred sudom, vi ste izvrtali, niste hteli da govorite šta je zaista rekao. I to zato što je dao intervju za YouTube kanal, znači nije otišao na televiziju, nije otišao u novine, nego za YouTube kanal. I jedan YouTube kanal vas je sahranio sa svim onim što ste vi radili. 2 godine ste vodili jezivu kampanju. Jedna YouTube emisija vas je sve pokupala. E to pokazuje ovaj, kakvi ste vi licemeri. I još nešto kažem iz tog postupka. Znate po čemu možete da vidite da je to ozbiljno, onako, ovaj, pravljanje kampanje protiv svih tih ljudi? U jednom i drugom postupku, Jovanjica 1 i Jovanjica 2, vi imate oko 40 i nešto ljudi, mislim da 40, niko nije pristao na sporazum o priznanju krivičnog dela. Obično makar jedan negde pristane od toliki ljudi, pa tužilac uspe raznim metodama da dođe do toga da neko prizna krivično delo. Da bi onda ostali svakako morali da budu osuđeni, jer jedan prizna, kad jedan prizna... Znači, niko nije priznao krivično delo, jer su ljudi duboko uvereni da ništa nisu uradili. I to vam pokazuje... Da zapravo se tu vodila strašna kampanja. Šta je trebalo Jovanjica dokaže da postoji državni kriminal, šverc droge, da su... Trebalo je da dokaže da je Aleksandar Vučić glavni... Šef narkodilera. Da njegov brat je zapravo glavni promoter, ne promoter, nego glavni narkodiler u državi, da imamo najveću plantažu marihuane, ta sintagma se stalno koristi. Najveću u Evropi. U Evropi. Najveća plantaža marihuane, iako niko nije ni dokazao da tamo ima ikakve marihuane. Dakle, oni znaju kako izgledaju plantaže marihuane po Evropi. Ne znam da li oni znaju kako izgledaju, ali mora da se unese u podsvest ljudima da je to najveća plantaža marihuane u Evropi, iako mi dan danas ne znamo šta je tamo veštačeno, ko je veštačio, nikad nismo vidjeli veštačenje, nismo vidjeli ništa. Čekaj, ni tužilac je, ni odmah, niko nije smio da uđe tamo. Ne, tužilac ne da nama, kao advokati, mi dan danas uđemo na Jovanjicu. Mi nemamo pravo ni dan danas. A tamo je uključena struja, to možda radi, možda proizvodi. Struja je vrlo zanimljivo da su računi za struju od novembar, decembar bili uvećeni u odnosu kad Jovanjica radila. Govorim, jer on je uhapšen 13. novembra, 14. novembra, kada je to bilo. 2019. računi za struju kasnije u novembru i decembru su bili uvećani. I sad pazite, znači, vi želite da, šta ste želeli zapravo dokaži? Da je Andrej Vučić glavni narkodiler. A onda da Vučić... Da ima tog nekog koluviju koji tamo za njega navodno radi te zasade. A onda čim je Andrej Vučić takav kriminalac? Pa onda je Aleksandar Vučić njegov brat. A onda će da on podnese ostavku. Ne, podnese ostavku, nego on imaš pravo da urušavaš narkodilera i to nasiljem. I što da ne? Pa i da ga likvidiraš kad je takav zlikovac. I to je bila cijela kampanja koja je dobrim delom rađena iz određenih policijskih struktura ovde, koje su i tekako bile upetljane u sve to, određena strana agentura koja je to sve nameštala i naravno imali ste te direktne izvršioce medijske koji su imali zadatak da vode tu kampanju kako je to, da bome najveća plantaža marihuane i ne znam šta. I to je
To je to. E sad, pošto tu... E sad, ti uključivanjem u proces, ti si to sve minirao. Da završavamo polako. Taj scenarij. I sad, eto, nekako mora da me sklone. Da te kazne. Tako, i onda se izmišljaju... Jer si pokvario scenarij. Tako, i onda se izmišljaju sve te, evo, on ide pre disciplinskog tužioca. Dobro, super. Znate li koliko imaš takih prijava proti raznih kolega advokata, ali niko nije zaslužio izgleda naslovnu stranu, nego ja sam zaslužio. Dobro, okej, prihvatam. Baš mi je drago. Samo vi nastavite sa tom medijskom kampanjom. Ne pada mi na pamet da vam pokleknete, da vas molim za milost. Toko mene ne ide, pritisci ne uspevaju. Evo i nama je drago da ste bili gost našeg jutarnjeg programa.